jedino znam što nikad ja ne bih uradio, on to što radi jeste da ne bih gledao žensku košarku ni za bilo kakvu cenu. Što radiš, gledaš žensku košarku? Nije, bar, to je iz dnevnjaka. Kad sam bio u dnevnjaku, pa je on izvadio taj citat. Kako se to desilo, brad? Znaš kako se desilo? Kako se desilo? Eto. Znaš, Anice, brate, desilo se tako što Miloš Milaković, dobro, on se verovatno i ne sjeća da sam ja taj lik, brate. On zna se. Ne znam, nemoguće da. Sorry, možda i zna. Zna dešava se to da... Kako je to bio dobar snimak? Vidi, dešava se to, ja pratim dnevnjak. Ja svake subote na Google, na RTV, RTV-u se prekazivao u 6, a u 8 na YouTube. Ono student... Ja nisam do 8 mogu da čekam. Ja u 6 na internetu, RTV online, gledam dnevnjak, nove epizode. I gledao ja to i on okače nešto na story kao ili ima neko mopsa za prodaju. Ja, moje Keva radi u Kinološkom savezu. Ja zovem Kevu, rekao, nabavljaj mopsa, ne znam, ona kao, pa ajde, do koliko para, rekao, šta do koliko para, za džabe da mu poklonim, kome, rekao, Čiću, sretenu Čiću, koje Čićo, ne treba te zanima koje, nabavljaj mi mopsa. I nabavi žena besplatno mopsa. Ja mu se javim, rekao, imam ja, a, super, pošto, rekao, džabe za tebe. Znaš, pričamo o mopsu koji je to pod gejivačnicu, ono, 5-6 glava košta. Kako džabe, rekao, džabe za tebe. I on došao u Beograd po njega, uzeo to, ne, Gojko ga nazvao. Uzeo njega, on mi donio neke majice kao iz dnevnjaka, zablejali je, ja ono, aš ulazi ti neku u kuću za koga ti gledaš ko u Boga. Da. Znaš, ono ti je, wow, ja ovako tresem se i on kao, ćeš da budeš u dnevnjaku. Da li hoću da budem u dnevnjaku? Druže. Kako je to pitanje, Buraz? Druže. I popušit ću ti posle toga ako treba. E, polako, možda ti, ja neću. I dešava se to, vrate. Da ja, on mi je rekao, važi, lupam snimanje utorak u 9 uveče. Budi u Novom Sadu. Dobro. Utorak, 7 ujutro, ja na autobuskoj stanici. 7 ujutro do Novog Sada, on u 9. Znači, ja dolazim u Novi Sad, pada neki sneg, ja huaračama nekim, smrzle mi se noge, ne znam gde da idem. Ne znam šta radim ceo dan u Novom Sadu, jednu osobu ne poznajem tamo. Ja po kafićima blejao, pio kafe, išao, jeo, tamo došlo 9, ja otišao na snimanje, kasnije došla Keva po mene i kući. Onda je izašao to, taj video. Ja, on svi, cela škola šokirana, kao, kako ti u dnevnjaku završio, ja rekao, ja mu poklonio Kera, rekao, ne bit, ne treba ustati zanima, druža, bukvalno sam kao, znaš, i oni svi, wow, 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 i onda kad se krenula muzika i to, onda me ljudi prepoznali, pa kače po TikToku tamo,